su vanzemaljci tu svuda oko nas. To je Štefa govorio. I to danas pun mesec, eto. Da li vanzemaljci izlaze više kad je pun ili kad je mlad mesec? Da, to je isto dobro pitanje. Slušajte, ovo baš sam Igor sinoć, ne, preksinoć rekao. Prolete nešto pre jedno 3 večeri otprilike. 3 ili 4. Ja ležim tu u krevetu u sobi dnevno i nešto smrti i tu nešto hvatni pogled kroz prozor kad nešto onako prolete zasvetle i prolete nebo. To je trajalo jednu maksimalnu sekundu. Onako imala je kao rep i kao neku glavu, neke beličasto dalje bilo beličaste boje sve, a ne znam da li ima neko malo zelenkasto ili tako nešto. I dok sam ja uopšte ukapirao šta je to, šta se desilo, to je već čudo nestalo. Tako da, ali išlo je baš jako velikom brzinom, nekim uglom od 40 stepeni kad dole. Nešto slično kao ako se sećate onaj video u Rusiji što je bilo samo je padalo puno strmoglavke, stvari nije, da. Ono što se desilo u Rusiji kad je isto, ne znam, šta je bilo, meteorit navodno, ne znam ni šta je bilo. Pa dobro, ne znam se, može biti da je meteor, a može biti da je deo kupole, tako da. Eto, tako da eto, to sam baš primetio. Ne može se znati. Da, dugo nisam ništa nešto doživljavao, ima par godina kako sam čuo kao kad se nešto pomira, nešto kao neka kupola, tako neko škripanje, to je davno jako bilo, a vidim da je sad interesantno i u Americi što puno ljudi prijavljuje u raznim delovima Sjedinjenih Američkih Država, samo negde, ne znam, ne dođi u nekom selu ili nekom ranču, čuju podzemno nešto kopanje ili neke džiđe-biđe. Ne znam da li ste čuli za to. To je sad se kopaju tuneli po tebi, gradovi, šta je to? Pa da, kopaju se, sve se živo da prokopaju. Znaš koliko se čuje, da jedan je toliko čovjeka, ajde kažemo, što iz radoznalosti, što je možda popizdeo, što njegove manje nešto dešava, što on pojma nema. Angažao uzeo baget, da kopa da vidi, znaš. Zvuk se toliko dobro čuje glasno da on imaš oće i tu je na 1,2 metra ispod tebe. A verovatno je to dosta dublje, pretpostavljam. Je li uspio da snimi to, da čujemo ili... Nisam te razumio, šta kažeš, Dragane? Da li je uspio to da snimi, da se čuje ili je samo... Da, puno njih je snimilo, čuje se. A jedan je isto, ne samo što je čuo, nego video, pošto ima neka ograda metalna, znaš. Ništa se ne dešava, normalno mirno, a šipka od vrata, od te ograde metalne, onako vibrira, bog te, ko da je ne znam nija šta, znaš od tog, od dole, tog, kada kažemo, potresanja, od tog kopanja. Baš se znaš, vidiš da ludački se trese, i to ima snimak. To sam vidio kod onoga Jamesa na onom kanalu njegovom. Ja mislim da je ta Amerika čitava ispresjeca na tim tunelima. Pa dobro, da. Mislim da ni Evropa ne zaostaje. Tih tunela ko zna kad je to, znamo godinama, hiljadama, možda i milionima godina u prošlosti, a ovo je sad grad je baš uveliko napravljeno tih gradova. Ima onaj lik, onaj što je izgubio valjda ruku, šta? Onaj što je pričao o obračunom, kako se zove taj gospodin ovo sad? Da se sjetim. On je još odavno pričao da ima te baze gde su jedni i drugi i treći tamo i onda kad ispadne neka frka, tako je on opisao, to put se nešto zarapjelo i baš je bilo opasno. A inače rade oni na tome već godine. Jer za sve to vezano za UFO, koliko po mojim nekim saznanjima najbitnije se u stvari dešava dok je bio Eisenhower tamo predsjednik. A to i njegova unuka otvorna priča. Da je on tada, da su tada potpisali neki dogovore sa određenim vanzemaljcima i tako dalje. Tako da eto. A inače ovako svi znamo, imate na slikama, freskama, u pričama, to od kad je svijeta i veka, ali mislim ovako nešto zvaničnije sa našom civilizacijom, eto tu kreće od nekih, to je bio kraj 40 ili početak 50. Mislim da je to negdje 53. koja. Jer sad ne znam da ste gledali ovoga, interesantan neki gospodin je bio, ima onako, vidi se da je sa Kosovo ima, vuče taj akcenat, pošto kod bilje pomalo može se osjeti mađarski, tako kod ovog gospodina se osjeti taj neki šiptarski naglasak. I baš je čovjek interesantno priča. To je sad bilo pre, ne znam, 2-3 dana na ovoj misteriji.
baš vidim i on isto spominje te neke činjenice. A navodno da, on je tu dodao čega se oni boje, ne boje se oni nikakvog rata, to ono što ja pričam, ne boje se oni nikakvi, ne znam, ne mašteni ovoga, onoga i do čega, nego se oni boje da, sad to gospodina citiram, ja sam to od njega prvi put čuo, da navodno kada dolazi do te nekih premetačina u našem sunčevom sistemu, da to izaziva jako visoke talase. Kaže, to talas bude visok po par kilometara i to samo onako zapusne cijelu površinu zemlje i to mi ima smisla i logike. I navodno zbog toga oni kopaju, a ne da se zaštite od rata ili ono što smo pričali da neko tamo uživa, pa kako uživanje pod zemljom. Ima toliko lepih mjesta na planeti da ljudi odu ako žele baš da nešto uživaju, da su u nekom lepom toplom mjestu i da ih ne znam ja tamo paze, maze i tako to, a to nije očigledno za to, nego navodno po toj priči. I interesantno je to zato što ima veze i s ovim što se pronašlo i u Turskoj i još na par mjesta širom zemlje, sad nisam skoncentriran tačno u kojim mjestima je reč, ali ti podzemni gradovi isto stari hiljadama godina. Pa sam ja isto pričao od čega bi se to ljudi sakrivali, ali ako dolazi neprijatelj nemaš ti vremena da kopaš brale godinama. A tko bi to radio? Lakše je pobići ili ne znam pripremiti se za odbranu ili ne znam nija šta, ne kopati dole gradove. Tako da po mojej logici ovoj stvari ta priča odista ajde kažemo pije vode. A može da bude ono, Dragana, isto što smo spominjali po raznim tematikama, da potencijalno i kada dolazi do promjene polova, da bi se isto dešavali jako visoki ti. Pa da, talasi. Sad, jel malo ljudi tada koji su na površini možda preživi, uglavnom prežive ti na visokim brdima i planinama. A sjetimo se isto i kako je bilo to i kod našeg naroda i možda i u nekim drugim kulturama, da svi nešto saznemo da smo svi na kraju sisli s nekih planina. Jel tako, neko pre, neko posle, a što očigledno da to sve koji su u nizi potamani. Jednostavno nemoguće se od toga zaštiti i preživjeti. Ako se ne izgrade baš ti jako duboki podzemni gradovi. Ali šta će uzrokovati toliki tsunami? Već sam ti dao dve potencijalne mogućnosti. Sad, kako i zašto je to tačno, ne da kažem, stvarno ne znam, ali to mi ima sasvim smisla. Znači, samo neka gore katastrofa da se očekuje, onda bi se zakopavao. Nemaš jednostavno gde druge da pobići. I eventualno kažu da navodno može i na ovim našim planinama, iako nisu kilometrima visoki, ali kad taj talas lupi, odnosno krene, on se tu i tamo spadne mu intenzitet, ali tako? Znači, neće isto proći onaj tamo Francuz ili mi ovde, ajde da kažemo, u Srbiji. Ili na ovim našim balkanskim prostorima. Tako da, sad do koje visine šta on dosegne, stvarno ne bi to... A ovi će stići da uđu, da se sklone, jel? Pa da, pa normalno. Nemo što ovdje napad, neće to sad makrenuti, aj pa odmah, znaš šta. Oni stanuju blizu ulaza, jel? Pa ne, nego kažem ti, sam taj događaj, to će nečim da se nadovesti, nešto će krenuti, pa će oni imati vremena da odu u te podzemne prolaze. A sa druge strane im ne trebaju neko vreme, zato što oni to u principu tu u blizini grade. Tako da, pa sjetite se još onog filma Kusturice što je pravio, Underground. To je upravo to, znači ti tuneli već postoje i nema šta ti nešto puno, znaš, dok se spusti u tunel, samo tamo se odeš, ne znam, dublje, ili kako to sad šta već ide. I ti si u stvari zaštićen od toga. Možda bi mi koji ne možemo da uđemo u te tunele, možda bi trebalo nabaviti hidroavion i onda kad dođe trenutak da to dolijeće do nas, sam podigniti se malo avionom, pustiti da taj talas pređe i opet se spusti. Pa dobro, to, džabe ti to. Moraš imati nešto gdje ćeš kako ćeš živjeti, nije, znaš. Nije problem onog brodolomca što on brodolom, nego šta će da radi, šta će, plutaš po vodi i šta će da radiš. To ti je najgora smrt kad iščekuješ. Dobro, možda dođu ovi neki vazdušni automobili, dronovi, pa ćemo se voziti. Eto, da. A to opet, evo, sad ima veze i sa onim potopima, da ne kažem biblijskim ili u raznim predavanjima, tim raznim potopima. Eto, opet ima jako velike dodirne tačke. Možda su ti potopi bili samo lokalnog karaktera.
Pa nije lokalno kad se spominje svugdje to. A i pazi, ono što imaš, takozvani oni mud flood, što smo isto pričali, znači glavno da je to bila neka katastrofa širih razmjera, jer to vidimo da na celoj skoro zemaljskoj, da ne kažem sad kugli, da tu nekoga ne učem za jezik, ali da je taj mud flood bio na svim prostorima. Znači imaš dole od Australije, Evrope, Azije, Amerike, znači da je svugde bio. Tako da po tome ne bi trebalo da je to ništa lokalno, nego očigledno nešto ono što je globalno desi. I interesantno je to, jer kad pogledamo, dok se evo samo još dve reči da ti kažem, kad pogledamo, to s jedne strane objašnjava zašto je puno gradova sve ono širom ili sveta bilo prazno. Znaš, kad to dođe očiti, sad treba vremena. Da se ljudi s jedne strane može i ti do dole ako se reše da izlazi, ali neko, znaš, kad navikneš da živiš negde, ne izlazi s tebi. Evo to vidimo mi koji živimo, ne znam, po gradovima, pa uđeš u jedan stil života, evo, na primjer, ti, ja mislim da živiš u gradi. Ko sad razmišlja da ti ideš, ne znam, na selo, da ideš nešto previše u prirodi, ili ono? Jednostavno, tako si navikao, tako da pretpostavljam ima i toga. A ta manjina koja eventualno uspe da preživi na tim, rekao sam već, visokim planinama, tu treba generacije i generacija da se s jedne strane spuste i da se ljudi namnože. Gledaš inače svijet kako srlja u propast, gledaš te ratove i gledaš svu tu glupost, možda ne bi bilo ni loše da nas malo resetuje. Ajde da se nadovežem sad. Znači, ako su ti gradovi bili prazni, onda nisu zidani kad piše. Znači, da imaš neke srednjovekovne, tako reći, gradove koji su rađeni ranije, ako su već bili jedno vreme prazni. Tako je, pravda. Ne? To je zajebano onda. Jer očigledno da ta katastrofa ne traje nešto predugo, ali ogroman broj ljudi strada. Tako da već posle, ja ne znam koja je to period. Pa sjeti se i te, kažem, eto, biblijske priče, ne znam koliko su bilo po toj priči, ne znam koliko to traje, par nedelja, najviše par meseci i to se sve vrati na svoje. Znate kako je Noe navodno po toj biblijskom predanju, pustio golubicu i čeka da mu donese granicu, znači da je nešto krenulo da već cveta, da postoji neke, ajde kažemo, površine koje više nisu pod vodom i tad je on otišao da se iskrcaju. Pa znam, ali gradovi su onda bili pod vodom neko vreme, to je treba. To treba posle sve da se očisti, da se sredi, a? Tako je. Evo jedno pitanje. Kad bi na tom Atlantiku se mogla dići voda na recimo visinu od 2 km i sad da udari po Francuskoj, po Britaniji, po Njemačkoj, po Holandiji i tako dalje i da kreće se ovamo prema nama. Dokle bi taj talas mogao uopšte dogurati? Ili on dogurao do nas i u kojoj mjeri bi mogao dogurati? Mora i on imati neku super potencijalnu silu kojom će to da sve gura taj sadržaj. Da sada pogledaš kartu, znači da uzmeš visine, onda sve što je više od 2 km bilo bi iznad vode, tako? Ako ti je talas visok 2 km, znači samo vrhovi planina. Šta imaš u Evropi više od 2 km, Alpe, Zlatibor ili šta? Da li imaš potencijal vode da dogura do nas? Pa voda, da, znači do 2 km visine bilo bi voda onda, po toj logiki. Čekaj, zar ne bi na neki način neka brda tamo na zapadu djelovala nekako kao neki potencijalni odbijač? Odbijač, ako voda krene, to prolazi sve živo. Pa nema ti nikakvu branu tako visoku koja bi zadržala vodu na svetu. Kako su ovi pravili neke prepreke na recimo obali nekoj gdje su turisti, gdje ima puno hotela i gdje kad neki valovi su kretali, oni su pravili nešto dole na dnu da bi razbili te talase. Da. Pa zar ne bi i ta brda djelovala na sličan način? Bi. Gdje imaš lebake brda tu? Bi, ali tebi ako se digne voda, ona će, razumeš, preći preko tih brda. Znači prvi posle voda će stići na visinu od 2 km svuda na zemlji. Znači prvi talas, on će se razbiti o brda, recimo od Alpe, razumeš. Međutim drugi, treći, peti talas, oni polako dižu vodu i neizostavno Alpi ostaju u vodi. A zar neće drugi, treći talas biti na neki način prvim talasom vraćan nas? Pa ne možeš ako ti s tebi diže voda, tebi kad krene plima na moru.
Znači, nema te brane koja to može da zaustavi, spravi ti šta god hoćeš. Na dnu voda se podigne na plaži. Znači, to što su oni pravili, to je samo da razbiju talase, da talas ne bude veći, da razumeš, samo da ti rasturiš, razbiješ nekako talas. Pa zato i kažem, do nas treba nekog vremena da nešto dođe, ali neće doći u toj sili. Ne, da, u sili neće, tu si u pravu, ali to vreme je opet kako pola sata, kaže, to može da zaustavi, recimo, shvataš, nije da ti se menja stvar. Postavi se pitanje koliko bi to trebalo vremena tom talasu s Atlantskog okeana da to dogura do nas. Evo sad ti kažem, po priči ovog gospodina što je kažem bio na Nauka i misterije, kreće sa Pacifika. Što sad odatle, ja ne znam da li on to ispravno rekao ili nije, ali sad se da napomenuo od Pacifika kreće. Vrlo brzo, dan, dva i evo ti, Europa ti je pod vodom, jer to neće u trenutku... Da se popnemo na brdo pa da se molimo Bogu. Pa taman, ali ti brdo nemaš tako visoko kod tebe, moraš neku planinu. Imam Vlašić, 1900 metara. Pa on ispod si, vidiš, nije dovoljno visoko. Pa dobro, možda neće doći ta količina. S obzirom da smo mi ovdje na Balkanu dosta udaljeni, ne znam što sad, par hiljada kilometara, to ako gledamo zapadnu obalu, ovdje i na što ti kažeš, na tim nekim manjim visinama, možda može nekako da se preživi, ali ja stvarno ne znam, to je sad glupo da debatujemo koliko je taj talas, da li je kilometar, 2, 3, 5, ja stvarno to ne znam. Navodno je ovaj gospodin, ne znam da li ima neki precizan podatak ili ne, govorio o talasu čak visine od 5 km. Koliko je to tačno, ja neću da zalazim, to su spekulacije, ali ako bi takva koja vodista bila, eto nam jasno i jednostavno govori zašto se tih ne znam ja na koliko bi to sad bilo godina. Odjedanput gubi trag s tim civilizacijama i kreće jovu popunjava. Gledaj ovu stvar, ti na primjer koji prežive, šta ti posle sa tim koji su preživjeli, to su ostali tamo divljaci, oni su sad prinuđeni da se snalaze, da love sve i svašta, da svašta rade da bi došli do hrane i da bi uspjeli da prežive. Dok se opet situacija malo ne smiri, i sad pošto ta deca koji su, da ne kažemo ti koji su ljudi koji su molili da svašta rade, da prežive, zamisli koliko se to spušta taj neki nivo svega. Znači, brale, tu se gube sva živo pravila, tu je najbitnije samo preživljavanje. I sad ovi koji su eventualno ostali u zemlji, pa didi izlaze gore, ovi će ih pojesti žive, po tamanju. Tako da, ili će morati da primene to sad savremeno oružanje koji ovi sad dole imaju, ali tako, protiv ovih, ali onda ne vidim smisla. Pa to bi bila pravda, neki izađu iz tih rupa jer su nas krali da bi oni napravili sebi rupu, a nama šipak. Sjeti se da je uvek bilo, da se uvek isto po tim raznim pričama, mitovima, legendama, pa i kao istorijskim nekim dešavanjima, uvek pojavljivali odnekle neka civilizacija koja je bila puno naprednija, pa je kućila opet ponovno neke stvari i tako dalje i tako dalje. Tako je navodno, ako se sjetimo, i naša civilizacija, je li tako nastala? Da. A ti iz rupa bi vjerovatno imali zadržano ovo najsavremenije oružje koje mogu imati i oni bi bili ponovo vladari i sebe bi proglasili kraljevima i carevima i mi im ne bi mogli ništa. Upravo tako. Tako je, smatra bi ko nekim bogovima. Yes. Da, jedino ako sam preživio pa znam koje je bilo oružje, pa da kažem sad svojim potomcima, slušaj, ovo nisu nikakvi bogovi, jer će se pokušati predstaviti kao bogovi, jer mi pamtimo to vrijeme kad je bilo ta vrsta oružja. Vidiš, to je upravo ono što je zapisano u Vedama. Znači isto, u Vedama ima zapisano da ljudi pamte ta vremena kad se ratovalo i nuklearnim i nekim drugim oružjima koja je verovatno naša civilizacija još nije pronašla. To ima zapisano. Dakle bi oni znali za nuklearno oružje ako se ne bi ponovo taj, da kažemo, ciklus istorije na neki način ponavljao. Eto, a sa druge strane, opet, možemo da kontamo da nije čudno što ti, na primjer, monasi tamo na Tibetu, su toliko, da kažem, u nekom, da kažemo, napredniji od ostalih ljudi po tim nekim znanjima, shvatanjima, je upravo to. Zato što su tamo u stanju da se održe. Ne verujem da može se popne baš talas na tih 8 i nešto kilometara. Tako da oni tamo sigurno preživljavaju. Ali oni su nezainteresovani onda za bilo šta za dešavanje. Pošto i vidimo da ti tamo oni nemaju nešto puno veze sa ovom našom civilizacijom. Iako ovo u zadnje vreme,
vidimo da su se i oni, ajde kažemo, tu i tamo poistovetili s ovom našom civilizacijom, ali samo ja mislim donekle ono. A i setite se tih priča, ne znam, oko vezanih za Drugi svjetski rat, da su navodno svi tamo odlazili po ta neka stara znanja, po neka stare nacrte, upute i tako dalje. O tome čak ima, da ne kažem, i pravih historijskih dokaza i raznih emisija je bilo, što su išli s jedne strane Nemci, dobro, Nemci išli čak po celom skoro svetu, svugde da je nešto moglo da se iskopa, znamo da su i Sovjeti tada isto bili dosta aktivni, ja sam gledao to isto u par emisija, a i taj baš gospodin, kažem, nisam mu zapamtio ime, je isto pričao o tom. Čak po toj priči odatle je nastala uopšte ideja i kao neki nacrti za dobijanje atomske bombe. Odlično, znači onim filmovima od Indiana Jonesa, što Švabe uvijek nešto istražuju, neko tajno znanje ili neko oružje, ali Ameri to ne rade, on hoće samo da spriječe da oni ne dođu. Sad zamisli te ljude po rupama koji su ostali, koji su prikupili gomilu knjiga, u računare to bacili i sad se desi tako neko sranje, u kakvoj su oni prednosti u odnosu na nas? Ne znam zašto je to uopće bitno. Ja se sjetio još jedne stvari, da vam kažem, ima isto kod par indijanskih plemena, isto je zabeleženo generacijski, to što ti spomenu zbog što se prenosi s kolona na kolonu, da su njih navodno u prošlosti neki ljudi, oni su ih zvali ljudi mravi, u prošlosti spasli. Ne znam da se spominje taj neki velik talas, pitanje da li su oni bili sigurni šta je, ali da su došli po njih i da su ih oteli dole u utrobu zemlje. I kad se sve smirilo, onda su se ti indijanci vratili da žive na površini. To ima, znam da ima sigurno kod indijanaca takva predanja, čak ima tamo po nekim pećinama i nacrtano kako su ti navodno ti ljudi mravi, kako su ih indijanci zvali, izgledali. Nekad se pogleda one stare priče, ne znam, svi se nešto pitali, bar tada, da kažem, u prošlosti, sad ne znam kako se to priča, gdje su nestale, ne znam, civilizacije Inka, Maja, ovih, onih, i tako dalje, i druge civilizacije širom zemlje. Evo, to je onda jednostavno objašnjenje zašto i kako odjedanput samo civilizacije nestanu i posle se opet odjedanput pojave, gledano istorijski. A i sa druge strane, to vam je dokaz ono što smo već gledali i bili svedoci da ostaci, ne znam, školjki ili nekog biljnog i životinskog sveta koji se nalaze samo na okeanima, se nalaze na izuzetno visokim visinama. Samo ti talasi su u stanju da to nabacuju na te planine, jer nema drugog objašnjenja kako može nešto, nikad nije bilo more, ne znam, na visini od 4-5 km. A vidimo da postoje ostaci raznih školjki, algi i ne znam ja čega šta su A može biti drugi razlog. Izvoli, što ste rekao, Zor? Može biti i drugi razlog, recimo razlog da se izdigne morsko dno pa da postane planina. Pa ne znam da se to baš dešava. Dešava se da tako nastaju. Tako se događaju zemljotresi što se dve ploče sudare i izguraju tako što kaže ZOKS deo zemljišta i onda sve recimo. Ma pusto to priče, ovo je bilo zvanične nauke, to ne može tako da funkcionira. Pa ja se slažem, ali kad pogledaš zemlju od gore, tačno tu da idu te tektonske ploče, tu imaš planinske masive. Pa to da je tako, šta miš da bi ovi utrobi zemlje onda bili u stanju da prežive? Ako ćemo uzeti da postoje pod broj 1, a pod broj 2 po svim tim što ti kažeš mitološkim pričama, sledeći da kažem način kako će čovečanstvo da srada nije od vode nego od vatre. Jer onda nema ni logike da oni sebi prave nešto dole u zemlji ako očekuju poplavu. Malo je onako i kontradiktorno. Evo, postoji pitanje bilo, ne kažem, možda si ti upravo, ali evo, da logički razmislimo. Jer ako bi to tako išlo što ti kažeš da putuju cijeli te tektonske ploče, pa kako bi opstali svi ti tuneli i sve što postoji pod zemljom? Pa tu grob je od toga bilo zatrpan. Razmislimo. Nije se to sad na svim mestima, razumeš, ispomenulo, nego tu na sastavu tektonskih ploča tačno postoje te najveća tektonska ploča, ja stvarno ne znam baš toliko, ali koliko smo mi učili, znači gura tamo negde od Italije ka središtu i dolazi do ti pomeranja, to periodično tako ide nekako.
sad kažem... Ne kažem ja pazi da po mene tehnološki ploče ne postoje, da ne budem površno, da me neko površno ne razume. Ali to ne može da bude toliko u takvoj meri ko što ti kažeš do toga nastaju silni planetski masivi. Neki masivi su definitivno tako nastali i kažem ti, ne događa se to pri svakom zemljotresu, ali pri tim velikim, znači sudarima tu kažem ti na sastavu tih tektonskih ploča, postoje nekoliko tih centara na zemlji gde je takva situacija. To nije svugde u celoj zemlji, nego tu na sastavu tektonskih ploča, tu je najrizičnije. Pa dobro. Navodno sa pravljenjem tog indijskog ne potrebno nego što ste da kažem. Pa dobro kažem, kao podkontinenta, tada su mogli nastati tih Himalaja. A sad šta je interesantno, pošto ja ne znam gde isto postoji nešto, neki zvanični dokumenti, da se vidi gde postoje ti podzemni prolazi. Jedno su prolazi, a drugo su baš kao gradovi. Onda bi mogli vidjeti šta je eventualno i gde pomereno. Gde već da kažem, hiljadama, milionima godina postoje ti tuneli i gradovi, što sigurno nije moglo da bude nikakvih takvih pomenja. Jer takvo pomenje bi sigurno zarušilo i onesposobila takve gradove. Ovi grade te tunele, recimo zapljusno jedan talas, kad bi ta voda se zadržala jednu godinu dana, ja ne znam, jel oni imaju neke otvore, da uzimaju vazduh ili šta? Kako bi oni bez vazduha dala? Pa kakav vazduh, ako imaš ogromne površine, pa tu imaš vazduha. Ima dovoljno dubace, kako se zove, biljni svet i da naprave tu mikro, kako se to kaže, klimu i da sve normalno funkcioniše. Ne treba ti nikakav vazduh polje. Kapiraš? Tebi treba, na primjer, ako imaš neku malu prostoriju, ti bi relativno brzo tu potrošio kiselnik i moraš da imaš dovoljno polje. Dok te velike, kažem ti, površine nemaju potrebe za nikakvim dodatnim vazduhom. Šta je ti vazduh? Samo mora da se napravi neki, zatvoren sistem da tu, znači da se taj nivo kiselnika održava. To lako se uredi sa uzgajanjem raznog bilja, pa možda i nekim hemijskim putem, otkud ja znam do kog nivoa je došla nauka i tehnologija po tom pitanju. A da li bi oni degenerisali zbog toga što nemaju sunčeve svjetlosti? Pa vidiš, to je dobro, drugo pitanje. To je sad pitanje. Šta i koliko utiče na ljudski rod kad se to generacijski, naprimjer, ne mora generacijski, ali neki dugačak vremenski period, ne znam, jako je teško reći. Po nekim pričama, šta je nama problem isto u odlaska, naprimjer, napuštanja u naše planete, upravo to. Što prvo, to su polja samo bez gravitacije, ljudski organizam je navikao na gravitaciju, drugo, navodno da li postoji taj pojas, kako se zove, koji je isto radijacijski i znači to su već i neki problemi zbog samog ljudskog zdravlja, nije nama problem da postavimo letelicu, što ste vidjeli s onim Voyagerom, kad je to poslato, Bog te, sad izvinjam se na izrazu, dobar deo nas nije ni bio fački rođen, kad je ta letelica poslata, znači oni mogu da šalju robote, ali problem je ljudi da se na taj način transportuju. A sa druge strane, ako ste čuli te druge metode koje postoje razni drugi metodi na koji se ljudi transportuju, to su ti razni portali i ne znam kakve druge stvari, ili te neke toliko savremene letelice tipa NLO-a, UFO-a, koje imaju tehnologiju koja je jednostavno zaštiti, ali govorim sad za, kažem, samo našu civilizaciju. Znači, to je taj najveći, u stvari, problem, da se bilo gde ode. A imate i dokaz za onaj kad je, čekaj, šta je to bio, da neki Francuz ili šta, bio dopušteno mu da boravi, to možda ti, Dragan, ili ti bili, možda bolje pamće te podatke, znam da je, on ne znam, platio koju količinu para i otišao je tamo u tu rusku stanicu. On kad je, posle ne znam koliko je boravio tamo dana ili sedmica, kad se spustio, njemu su svi udovi bili, kako da kažem, oštećeni. Trebalo mi ne znam koliko perioda da se čovjek rehabilitira, nije mogao da hoda, nije mogao ništa da radi. Tako da o tome ja u stvari pričam. Tako da zato se niko ne opredeljuje da igde ode, nego je jedino i glavno rešenje ispustiti se dole u utrubu zemlje i sačekati, bez obzira koliko to, da li to traje mesecima ili traje godinama ili možda stotinama godinama, nema nikog problema. Sačekaju da se smiri situacija, ali ja pretpostavljam, zato što kroz razne te priče, kažem, eto, čak i tu biblijsku, to je novu priču, da to traje samo par meseci i da se nakon toga sve na kraju stabiliše. Ali šta recimo, ako bi bio
talas generisan negdje na sred Atlantika ili recimo šta ja znam Tihog okeana, a recimo ove priobalne zemlje imale recimo neko oružje poput nuklearnog koje će da proizvede kontratalas. Pa to samo u crtanom filmu. Mislim, ako se boje što ne bi stavili tako nešto. Čuo sam nešto o valovima, nekim 2 km, to mi je bilo prije pol sata. Onda sam zabrio pa te seizmičke valove, sam razmišljao o njima kako su otkrili onak neke dvije ture ispod zemlje. Ali najveći tsunami je bio zabilježen, 500 metara, tamo kod Aljaske, 1950. Ali tog smo te tak počeli, mjeriti, tako da ne znamo koliko je najveći u prošlosti. Ali izmjeren je 500 metara, znači tako da ta 2 km val. Ko zna da li se desi u prošlosti. Možda vjerojatno je on. A još jedan od mogućih, razloga zašto je dobar deo od tih primorskih gradova vidimo u prošlosti, ovaj se sad nalazi pod vodom. S jedne strane možda bude bilje ovo što ti kažeš, ta neka tektonska pomeranja, što može isto da bude slučaj, ali vidimo da je na jako puno delova sveta da pronalazimo te podzemne gradove i tu raznu arhitekturu koja je sigurno jednog perioda mogla biti na površini zemlje, ko ide pa pravi skulpture i tamo pravi kuće u vodi. Tako da, to je još kao neki dodatni dokaz. Znači, sva ta priobalna, ja ću vam reći da tamo kada 70-80 godina, kad su pronašli pored Japana, da i na primjer tamo ima, pa ne znam gde sad sve da ne nabrajam. Tako da i to ima neke sigurno veze. Sad, ja mislim da je to najveći problem u tom nekom smislu tačno datiranje tih nekih stvari. Jer ono što smo i sami govorili, jako je teško skonti kad je neko nešto izraslo u kamenu. Ja ne znam, ne bavim se nisam ni hemičar, ni neko ko se bavi sličnim stvarima, ali tu je najveći problem. Da smo to u stanju, onda bi tačno mogli istorijski da datiramo kad se to eventualno dešava, pa ako bi uspeli par tih nekih slučajeva da zabeležimo u istoriji, tačno bi bili onda u stanju da taj neki ciklus, ako je odista ciklično, ako bi bilo, ne znam, u tom nekom približno jednakom intervalu kad se to tačno dešava. I onda bi ovo što kažeš ti Zoks imali vremena na pretek da se pripremimo. A vidimo da se ti bogatuni pripremaju, znači oni sigurno nešto znaju što nama ne puštaju informacije. Eto je. Pripremaju se oni fino da nas zamijene kao ljude. Znači organizacije su ti entiteti, to više nisu ljudi. Znači ne možeš ti reći naš kolega je napravio grešku, izvinjavam se. To je nepravilno. Zato što si kolegu odvojio od organizacije, ti si trebao reći, žao nam je, mi smo napravili grešku. I onda će zamijeniti nas sve s robotima. Mi smo ljudi, mi grešimo, pa onda ćemo roboti, sve će roboti raditi. Sad rade robote, mislim umjetnu inteligenciju, kompjutere da programiraju sami sebe na level, na medium razini programera, znači nekoga koji nemaš potrebe uopće. I onda kad budu počeli voziti auto, onda je gotovo. Mislim, nije gotovo, onda šta, za 100 godina, Sad baš razmišljam, 2025. godina je bila, onaj Rimac je obećavao automobile na struju, na robote. I onda je jedan, mislim da se zove Lucijan, ili tako, gospodin Lucijan, on se kladio još 2015. ili ne znam kaj godine u 10.000 eura tadašnjih, to je bilo puno novaca, da to neće biti do 2025. sigurno. I neko je to neko je prihvatio tu okladu, baš sam naletio na post neki dan, neko se okladio u ime Rimca da će to kao biti, i 10.000 eura i sad je prije 2025. godina je već drugi mjesec i ja sam ostavio komentar, evo čestitke Lucijane, 10.000 eura ste dobili, kuš. Znači on treba dobiti isplaćeno 10.000 eura, ali ona se ne znači da se to desiti, ali ne smije se o tome pričati, nećemo o tome pričati. On je vladajući mezimac, kako da kažem. Taj projekt ne smije propasti. Bilo bi sramota da se onaj naš sliku u autiću tamo i da sad to propadne. Ali digresiju sam oprostite. Što vidim da se Bilja odmotivila. Bilja, ako imaš nešto da nastaviš, izvoli. Pa ništa, htjela sam samo reći da se nastaje na tvoje što si ti rekao da su neki gradovi pod vodom i tako dalje. Ta pomeranja se konstantno dešavaju, ti tačno vidiš
ono što ona tvrdnja da je sve bilo jedno tlo u suštini kao na Pangea, kao dok je postalo pre ne znam koliko miliona godina. Znači ti vidiš definitivno da se Južna Amerika i Južna Afrika uklapaju jedna u drugu. Znači da je to recimo toliko se dogodila ta pomeranja, razumeš? Znači i to je konstantan proces. Znači to se događa. Pa mogu bi da se složim s tom, ali pazi, u tom slučaju onda zemlja bi morala da raste. A ja se pitam odakle dodatne materije da zemlja toliko naraste. Znaš, to mi malo bajkovito sve. Pa nije narasla ona, nego su se samo razdvojile te kompnene mase i formirale su manje, manje određene površine koje su se razdvojile jedno od druge. I konstantno se udaljavaju. Ja mislim da se 2 cm godišnje udalji Južna Afrika od Južne Amerike. Dobro, onda to nije ajde kažem, ova klasična o toj Pangeji, jer u toj Pangeji znači sve zajedno, sve jedna površina, ajde kažemo kao... Ali pre 300, 400, ne znam koliko miliona godina, razumeš? Znači zamisli koji je to period. Ali to zaista se, kažem, najbolje vidi na Južnoj Americi i Africi koji se baš i na prvi pogled uklapaju jedno od drugo. Dobro, da, ima tu smisla i logika. Jer ako su ti ciklusi, ne znam ovo sad što niko nije dao neka predviđenja, ajde ne znam da probam ja da lupim neki broj na nekoliko desetina hiljada godina, kažem pretpostavka čisto, nije nikakva tačna informacija, onda ovo što ti kažeš vidiš, to znači ako svaki 40.000 godina se to dešava, sad zamisli, to bi značilo da u 1.000.000 godina se takva pojava desi 25 puta. I to bi stvarno bilo već u stanju da to toliko pomeri, na primjer da ova tvoja pretpostavka da je sve bilo zajedno bi mogla vrlo lako i tako da se objasni. Jer ako non stop gura, udara, lupa, ti talasi i tako dalje, a sad ako pogledamo sad i to je opet, kažem, najgore što se radi sa puno pretpostavki. Najgore je to što mi u principu možemo samo da sagledamo ono što i ovih, ne znam, par stotina godina, evo da kažem, ove naše takozvane savremene civilizacije, šta se dešavalo u tom periodu. A sve ono što se dešavalo puno godina u prošlosti mi ne možemo da znamo, možemo samo da nagađamo. Treba gledati te neke istorijske i zemaljske dokaze kad se nešto može naći pa da se tu uoči neka pravilnost. Tako da tim putem možemo da skontamo nešto potencijalno što je bilo, a nismo bili svedoci toga, inače nema druge. Mi, na primjer, isto svakodnevno prisutujemo da ti vulkani po okeanima su u stanju da za 2 dana naprave veštačko ostrvo. Ne veštačko, nego novo ostrvo da stvore. Tako da to se prisutuje svaki dan, tako da to nisu neke toke nepoznanice za nas, ali ovo sa tim nekim većim stvarima, to je već malo škakljiva tematika, a što vidimo da nauka ima neku ludu tendenciju da kad se nešto ustanovi kao neka, ajde da kažemo, pretpostavka, kad bude opšte prihvaćena, to postaje neka dogma, a nauka ne bi trebala nikada da bude dogma, tako da to je isto neka stvar koju dosta često kritikujemo i, ajde da kažem, sa razlogom. Ako nemate više o ovoj temi, mogu bi da vam ispričam još jednu interesantnu stvar što sam opet nedavno nešto odgledao. A radi se o tome da pričali smo već o gledanju na daljinu. To, ajde da kažemo, postaje jasno da je čovjek u stanju da koristi za svoje neko astralno telo ili to neko mentalno da putuje i da se gledala stvari na, ajde da kažemo, na ko zna kojim razdaljinama. I sad šta je interesantno prilikom jedne od takvih gledanja na daljinu, čovjek dobija zadatak da neku lokaciju, pošto oni njima kada daju samo u nekim brojima, kao neke koordinate i tako dalje. I on je mislio u stvari da, pošto je dosta gledao sve na zemlji, da se to nalazi na zemlji. I kad je vidio neku ogromnu piramidu, on se začudio, dakle sad te ogromne piramide, da to nešto novo još ne istraženo ovde i na kraju se ispostavlja da u stvari ne radi se o zemlji, nego se radi o Marsu, pardon. I sad da ne pričam dalje nešto puno pričalo, vam kažem da je uspio na kraju da stupi u kontakt sa tom civilizacijom koja je tada još egzistirala i koja je bila na umoru pre nekih 1.000.000 godina na mesecu i tako dalje i tako dalje. Tako da hoću da kažem da ti neki veći ciklusi koji su za naš ljudski rod toliko veliki da mi to ne možemo da pojmimo,
moramo da koristimo znači neke druge metode da bi bili u stanju da eventualno objasnimo i razumemo šta se to dešavalo, ne znam, desetinama, stotinama pa i milionima godina u prošlosti, a naša nauka je stvarno nemoćna da sa preciznošću i niti uopšte ima, ajde da kažemo, alate da se bavi takvim stvarima, znači to je više kod nas u nauci domen naučne fantastike nego prave nauke, ali evo vidimo da polako izlaze informacije kojim drugim metodama smo u stanju ipak da pojmemo neke stvari koje su se dešavale ko zna kada i ko zna gde. I da za kraj to kad pričamo o Marsu da se podsjetimo one naše parole koje mislim da samo imamo u našem narodu, odnosno ovim našim narodima Balkana ili da svi imamo vučemo iz nasledđe, a to je da samo kod nas ima ona parola kad se neko čudno ponaša kaže odak si spao s Marsa. Znači verovatno i preko toga je prenošeno ta informacija da je odista u nekoj davnoj prošlosti bilo nekih ljudi koji ne mora slikno da su izgledali kao mi sada, a mogući i da jesu, to je sad znako pitanja, da su odista dolazili sa Marsa. Dovoljno je to da nas malo zagolica pažnju i da u stvari ukapiramo da smo mi u stvari zrno u kosmosu, zrno peska. I za te kosmičke događaje mi smo stvarno nemocni, tako da zbog te tvoje neke ideje da ćemo mi nešto s jednom nuklearnom bombom ili 15 da nešto uspijemo da uradimo, to piše. A znam ja koliko to može da radi ili ne radi, ja sam to izbacio kao ideju. Dobro, okej, nema problema. Može pretpostavka da bude i netačna, ali okej, svaka čast za potencijalno neku teoriju, tako da se izrazi. Imaš problem, onda izbacuješ svakakve ideje da vidiš je li moguće nešto riješiti. Slažem se sa tobom, ali uz opasku, ako tako rešavaš matematičke zadatke, teško ćeš ga rešiti. Znači, da li rešenje je načina 1, 2, 1.720.324 ili 148 milijardi 323, neće nikad tako doći do rešenja. Oni američki neki filmovi gdje meteor pada i udara u okean i diže taj talas toliko. Ja sad ne znam, jesmo mi ikad za ove neke poznate istorije iskusili da je neki meteor pao u okean ili more pa da je prouzrokovao neki tsunami. Bravo, to je isto dobra ideja. Navodno ja, ako ne grešim tako, nauka zvanično, opet to zvanično po znacima navoda, objašnjava izumiranje ovih dinosaurusa. Da je navodno taj neki veliki meteor lupio i da se stvorila takva klima da ti dinosaurusi nisu mogli da prežive. Ja ne verujem u takve nešto previše lično priče, ali da neki manji meteori, komete i slično mogu da udare u zemlju, pa i asteroidi, ne znam šta. To je po meni moguće, ali to ne pravi neke velike štete kad pogledamo planetu u celosti. Ali evo kad gledamo onu Tungusku eksploziju, za koju se valjda ne zna šta je to bilo, jel? A za koju se možda može reći da je neki meteor. Ona je povaljala svo ono drveće i smatra se da je u stvari ta eksplozija, pošto nije bilo nekog velikog kratera, da je to bila u vazduhu eksplozija koja se desila. Sad, da je to tijelo, da je to bubnulo u Atlantski okean. Takve snage kako je to povaljalo svo ono drveće u radijusu od ne znam koliko kilometara ili desetina ili stotina kilometara, šta bi to moglo da proizvede? Kad je bila ta Tunguska eksplozija, kažu da su u Londonu mogli da čitaju novine na osnovu tog svjetla. To je bilo 1910. ili tako negdje, tu blizu. Pa otprilike tada imaš snimak ovog meteora u Rusiji koji isto eksplodirao, on je bio mali, znači isto je došlo do neke eksplozice onako, jer tu ide odavno debata kako eksplodiraju ti meteori koji su kamen, led i tako dalje. Temperatura je velika, ok, tako da to je bio problem. Recimo objasniti tu pojavu. Sada nije eksplodirao, on bi zviznao u Sibir, ko zna šta bi se desilo. Navodno ima, ja sam još davno došao do neke informacije da ko zna kakve neki preci ili šta već, koji su to, da kažemo, tako da i nazovem bića, koje su u jako davnoj prošlosti stavili odbrambeni mehanizam na zemlji. Tako da nema šanse ništa veliko da padne. U tom slučaju se uključuju ti mehanizmi, to je to što si ti pričao, dok ta neka ekstra napredna civilizacija, koja je ko zna koliko miliona godina ili možda i više stara,
koja neutrališe svakve takve objekte koji bi predstavili pretnju zemlji kao celinima. To što će manje nešto dopadne, ne smeta ništa. Znaš, ko ti, na primjer, kad te neko gađe većim kamenom, normalno ćeš krenuti da se zaštitiš, jel tako, rukama, da te to, ne znam, ne pogodi u glavu ili šta već. A kad neko na tebe baci zrnce peska, jel se štitiš uopšte? Pa ne štitiš se ništa. Tako da nema potrebe da dižeš ruke da se braniš. Ovo je samo jedna od stvari, ne kažem da je odista tako, ali kažem jedna od stvari koje sam davno došao do takve informacije i nisam čak u par slučajeva sam došao na istu tu, da kažemo, potencijalnu pretpostavku da znači taj neki štit zemaljski odista postoji. I nije vezan za nikakve napredne civilizacije, nego baš za nešto prastara. Evo, ja ne znam da li ste se vi susreli sa pitanjem, na Mjesecu imaju oni krateri. Oni krateri su napravljeni na način da je kao navodno udario neki objekat, u Mjesec, ali je udario znači pod nekim pravim uglom. I sad se postavi pitanje, pošto je ta mjesečeva strana uvijek okrenuta prema zemlji, odakle je mogao da doleti objekat i da zvizne u Mjesec, ali da zvizne baš pod pravim uglom. I što je svaki pod pravim uglom, što nemamo kratere, recimo, kao neka linija, jel tako nešto? To padaju ta tijela samo tako ravno, jel? A stavimo uglomjer pa on padne. Ili šta? U čemu je kvaka? To dobro što zaključuje. Mislim, to se zna, ali to su, kažem ti, to su po meni te naučna naklapanja. Kad se od neke totalne gluposti forsira da je neka takozvana naučna istina. Ništa ja tu drugo ne vidim, evo Dragan nešto da kaže. Znači to su po meni totalne budalaštine. Pa nije baš to toliko suludo kako nauka to objašnjava, recimo. Svaki put kad dođu do sudara nekog, do nekog udarca, znači dolazi do zagrevanja. Dosta da uzmeš čuk pa da udaraš recimo u bakarnu žicu. Znači dosta bakarnu žicu jednom da udariš jako i ona će već biti vruća. Ako ste probali nekad bakarnu žicu da savijanjem polomite, da je pokidate, niste imali recimo klešta, ona se zagrela, probajte kući. Znači svaki put kad pucaju te veze i kad se menjuju te veze između atoma, dolazi do zagrevanja. Znači kad udarite dva kamena jedan od drugi, oni se zagreju. Sad kameni su recimo veliki, manje više, međutim ta brzina tog udarca je presudna. Znači brzina kojom meteori udaraju u površinu je desetine kilometara u sekundi. Znači recimo 50 km u sekundi je brzina meteore kad udaraju zemlju. Dok ti ako bacaš kamen, to ti je 5 metara u sekundi, recimo, ako ga bacaš. To je brzina tvoje ruke. Znači, između 5 i 50 ogromna je razlika. Znači, to je 10.000, znači između 5 metara u sekundi i 5 kilometara u sekundi je 1000 puta razlika u brzini. Znači, meteor koji pada brzinom jako nisko od 5 km u sekundi, on 1000 puta brže padne nego što vi bacite kamen. Ako pada 50, to je 10.000 puta brže. Znači, ta ogromna brzina dovodi do toga da se to kamenje zagreje. I zagreje se toliko da postane žitka topla masa. Znači, istopi se kao postiže temperaturu kamena koji izlazi iz vulkana. Sad, kad ta masa postane žitka, vi dobijate na mestu gdje je udario meteor, dobijate praktično ravnu površinu, jer je to postalo kao gel, kao voda, razumete? Znači nije toliko ni bitan taj ugao. Da li on meteor udario pod uglom od 45 stepeni ili totalno pravo na površinu. Znači bitno je samo to što je on zagrejao površinu. Pa je površina zagrejala se, jedan deo recimo meteora je otišao na dole, ono što je ostalo na površini, ono se sleglo, znači kao voda, kao gel, i vi dobijate ravnu površinu. To je ono što imate u kraterima. Sad na Mesecu imate, vidi se sa zemlje teleskopima, i kratere koji nisu pod uglom od 90 stepeni. Znači imate iskošene kratere, malo tu se vidi teleskopima. Da, a kaži mi od čega se lebati otopi taj meteor kad nema Mesec atmosferu? Bobe, kamen u kamen udari.
Znači, meteor je kamen koji udari u kamen koji je površina meseca. I silina udarca je toliko velika da se kamenje istopi. Razumeš? Ne može ostati hladno. Razumeš poentuvica? Znači, sam udarac dovodi do toga da se to jako mnogo zagreje, to je 10.000 puta veća brzina nego kad ti nešto bacaš kamen u kamen. Znači, dosta čukom da udariš bilo kakvu žicu. Dobro, ne može se tako neki veći kamen istopiti. Ok, slažeš se s tom da će od udara da se toči temperatura, da će ga istopiti sad u momentu, pa to neće da može. Hoće. Zato imamo zatvorene kratere, nemamo rupu, jer krater, znači taj meteor kad je udario u zemlju, on je nastavio na dole. Međutim, kako je udario i krenuo na dole, on je trenutno zagreo sve to stenje i to stenje je počelo da gori. Znači, postalo je meko. On je istovremeno i on postao mek, ali nije automatski skroz do sredine kamena, znači do samog središta, zavisi koliko je veliki. Znači, nije postao meki, sve dok je on tvrd, znači dok ta temperatura koja vrlo brzo se kreće ka sredini, ne stigne do sredine, znači on ima jedan taj čvrst deo koji još nije totalno zagrejan. Recimo, 1 sekunda da je prošlo vreme, lupam, nemam pojma, nisam geolog. I znači on otišao negde duboko, istopio se, i tako se zaustavio jer se istopio, znači postao je sav mek, a gore kako je došlo do otopljenja tamo gde je krater udario, vi imate dno kratera ravno. Ja ne mogu da prihvatim tu priču. Nešto što je udarilo sa strane je trebalo da napravi jednu brazdu po mjesecu, a ne da napravi pravilan krater. Ok, slažem se ja sa time, ali imaš kratere koji su zakošeni čak na mesecu. Krater je brazda. Sad brazda ne znam, to ne verujem da ima tako neka brazda. Jer onda je udario tako, ne bi pod kojim uglom treba da pogodi pa da to bude brazda. Ti opet kažeš brazda, međutim on kad udari, on će početi da se topi. Znači počinje da se topi i površina i meteor. Znači opet neće ostati brazda. Od toliko udaraca trebala bi bar jedna brazda da bude, a ja ne vidim gore nijedne. Pa ja ti opet kažem, topi se. Znači ne može ti, nije to plug, razumeš, pa da napravi brazdu. Znam, ali onda, Dragane, ja bi tu teoriju, ajde kažem, ako bi nazvao to je to neka tvoja teorija, onda komentaricu da to mogu biti led. Znači, pošto znamo da postoje dobar deo tih kometa, meteora i tako dalje, koje su sastavljene od leda, to upravo što si ti rekao bi moglo da se desi sa ledom, ali kod stena čisto sumnjam. Ali dobro, to je opet moje lično. Pa evo, pade mi jedna druga stvar na pamet. Imate na internetu ovaj meteor kad je padao na Rusiju. On gori, počinje da gori. Ali to sam se rekao atmosfere, da. To se ispravio, tako je. Ok, ali zašto je počeo da gori, zašto se užario taj kamen koji pada prema zemlji u vazduhu? Atmosferu je, ima kisika. Dobro, ali zašto se zagreo? Čim gori mora se zagrijati. Molim? Čim gori mora se zagrijati. A dobro, ali čim gori mora da se zagreja, čim se zagreje mora da gori, ali zašto se uopšte zagreo? Onda gore ti je hladno, Zok. Trenje. Dobro jutro, trenje. Trenje, Zok, tako je. Znači, trenje prouzrokuje dovodi do toga da će on udara u atome atmosfere. Znači, kad... Nema atmosfere. Tako je. Sad, zamisli da se on, znači... Može li nešto da gori bez kiseonika i da se zagrijava bez kiseonika? Evo ovako. Znači, ako si već stigo do toga da zbog trenja se kamen greje, znači trenje znači da kamen udara u atome atmosfere. I sam taj udar atoma u atom dovodi do povećanja temperature. Znači, neki atomi kamena udaraju neke atome vazduha. I on se zapali. Sad, vidi koliko više atoma ima na zemlji, da steni, u koju taj meteor udara u odnosu na atome u atmosferi. Znači, kad on udari u one atome koji su deo neke stene, šta misliš koliko se tek onda zagreje? Puno više. Mi govorimo o mjesecu, znači mjesec nema atmosferu, a
U vakuumu je koliko? Minus 256, je li tolika temperatura? Znači, meteor je doletio do same ivice, odnosno do same površine. Nalazi se na minus 256. Udara i proizvodi koju temperaturu? Ne znam, 1000 stepeni. Znači, ti da bi se zapalio kamen, da bi počeo da gori kakav ga vidiš u atmosferi, tebi opet trebaju 1000 stepeni. A on udara u hladnu, retku atmosferu. Znači, kad udari u stenu, te onda već ko zna koliko puta više se proizvede temperature. Od samog udarca, to ti ja pričam. Sad na mesecu nema atmosfere, ali tamo meteori i ne gore prije nego što udare u površinu, jer nema atmosfere. Međutim, kad udare u površinu, oni se zagreju, sve se to istopi. Znači, isto imaš i trenje. Zamisli trenje kad meteor udari u površini, počne da ulazi u stenu. Ako se već prolaskom kroz vazduh toliko zagreje, šta mu se dešava prolaskom kroz stenu? Ne razumeš koliko je tu oslobađene temperature. Normalno je da od tog kamena ne ostane ništa ni od stene, da se istopi. Zato imaš tu na površini, znači tu dok još nije se totalno zagreo, ti imaš tu rupu podignuta ono. Znači, izletelo je nešto sa zemlje i odmah je počelo da se greje, ono prolazi kroz stenu kao kroz sir. Kao kad nožem staviš od same temperature. Kad pogledamo koliko imaš te najveće kratere na mesecu, da je nešto te veličine lupilo u mesec ne bi više postojao, razletao bi se u paramparčiće. Dobro. Ako uključimo malo fizike, razmisli. Ako ugla, na primjer, evo bilijarska, koja je, ne znam, 8 cm, 7-8 cm, udari u kuglu koja je, ne znam, prečnika 3 metra, na šta će da je radi? Totalno će da je razbuca. Ima da odleti na sve strane. Znači, takva hipoteza uopšte po meni ne pije vode. Znači, krateri, samo da završim tvoju misao. Znači, krateri na mesecu su toliko veliki da to se ne objašnjava udarom nijednog tela o sam mesec. To je nešto sasvim drugo. I ovo je druga stvar, ne bi se s tom složio, to što si rekao, to prihvatam da je moguće na zemlji. Meteor putuje ogromnom brzinom, udari u zemlju, on će, tačno to što si rekao, doći do tu i tamo topljenja, on će, ko znam do koje dubine da uleti i to će se jednostavno, ta rupa će se samo od sebe zatvoriti i doviđenja. Znači, u stvari zemlja će u sebe, aj tako da kažem, primiti taj meteor i manje više ništa, nešto katastrofalno se neće dogoditi. Ali kažem, kad su velike veličine u pitanju, tu ne može dva tela tako samo da se udari i da nikom ne bude ništa. I da to samo kao manje pojelo veće, ne. Ta mala kugla će ovu drugu da razbije, to je 100%. Pogotovo što ima toliko inerciju i toliko snagu, znamo iz fizike otprilike te formule kako to ide, tako da će to se razletiti sve u paramparče. Gledaj ovako, a šta ako u biljarsku kuglu uleti ogromnom brzinom zrnce peska? To neće da može. A što ne bi? A kako može? Može. Ajde, probaj. Pali puškom neko zrnce peska pa da vidiš. A znamo, slušaj ovo, još znamo ono da, ajde ovo malo i kao šala, da ne bude ova emisija toliko, da ne kažem, naučna i tako da se izrazi malo. Uzmeš običnu mast, kuhinjsku mast, staviš ga umjesto zrna, kako se zove, pučanog zrna, ili u pištolju, sve jedno, i pukneš. I ti će time biti u stanju, metal da probiješ. Razumeš? Obična kuhinjska mast. Da, a koliko brzo se kreće pušteno zrno? 700 metara u sekundu. 0,7 km u sekundi. Jeste, i pištolji su na 200, kalašnjikov na 600, snajper na više od kilometar u sekundi. Tu su brzine. I ti kažeš, desit će se, proći će kroz metal, šta? A šta bi bilo da ti umjesto u tu pušku staviš kamen običan? I ne da ga ispališ 0,7 km u sekundi, nego 70 km u sekundi. 100 puta brže. Evo ti dobar primjer, to kamenje i tako toga možda porediš onda pušteno zrno, na primjer kad udari u tank. Da li mu išta bude? A ne bude mu ništa, jel uđe to zrno u tank? Ne uđe. Ne. Ili se spljuta i padne sa strane. Ali zato što se kreće sporo, Bobe. Imaš ti puške koje probijaju tankove. Bile su u Drugom svjetskom ratu. Znači, postoje puške koje mogu da probiju tank. Kao snajperi su veliki. Ali oni su spori za udarac meteora u površinu meseca ili zemlje. Jer to je 2 km u sekundi, kilometar i nešto u sekundi.
Dobro, ali opet samo obrati pažnju na dimenzije. Uvek. Znači, koliki je metak, koliki je ten, koliki je ovo, koliko je ono, koliko je, ne znam, bilijarska kugla, koliko u ovom slučaju, kaže ti, veličina meseca. Znači, kad su tijela približno iste, ajde kažemo, skale, veličine, tu ne može da bude uopšte obično nešto. Tu se dešava onda katastrofalna prilikom suda dolazi do katastrofe. Jedino kad su tela, kada puno manje telo udari u veće, onda može ovo što si ti naveo. A kažem ti, krater na mesto, obrati pažnju. Možemo da uporedimo krater koje veličine, koliko puta staje u mesec, ne znam da li, 20-30 puta, po veličini meseca, to je ogromno. Ne može mesec da izdrži takav. Da, ali taj meteor koji je napravio krater. Slušaj, ne znam od koliko stotina ili hiljada kilometara, pošto znamo da tela koje se kreću, da to imaju enormne brzine. Ali samo malo da se vratim. Da, samo izvini, sekund samo da posjetim, pošto je Zok u stvari, ako se dobro sećam, još pričao odakle je sa strane zemlje, znači odakle je sa strane zemlje, to je po meni još eventualno dodatni dokaz da to nije to o čemu se priča, a to je što vidimo da sa strane zemlje na mesecu također postoji identični krateri koji sa drugih strana. A znamo da sa zemlje nemamo mi nikakvu takvu tehnologiju da nešto pucamo pa da pravimo takve kratere. Mada kažu da bilo je slučajeva kad su ispitivali da navodno mesec zvoni kao zvono, da su navodno bile ispaljivane nuklearni projektili na sam mesec, da se, nemam pojma šta su sve htjeli da time ispituju i dođu do određenih zaključaka, da u principu kad su te nuklearne projektili leteli ka mesecu i kad je eksplozija se desila, da je mesec zvonio kao zvono, što znači u principu da je mesec u samom svom središtu šupalj. Dobro, sad to na stranu, da li je šupalj ili nije, znam za to je test koji je NASA radila, ali gledajte ovako, druga stvar. Znači, prva stvar, sve se svodi na brzinu. Znači, brzina udarca je presudna. Znači, šta si rekao ti, kad staviš u pušku mast, šta dobiješ? Probiješ šta? Ubiješ čoveka s time? Da, može šta hoćeš. Probijaš, ne znam, dasku koje debljine, baš sam gledao. Probiješ dasku. Pa da, a tanje isto metalne predmete probija, isto bez uzmana. A kad baciš ruku mast, ništa, to tako. Znači, svodi se sve na brzinu. Isto ti je ovdje, znači, puška je 0,7 km u sekundi brzina ispaljivanja, ovo ti je 50 km u sekundi. Znači, razlika je ogromna. I ta brzina je više nego dovoljna da dođe do topljenja kamena. Znači, ja sam gledao jedan video na YouTube-u gde ispaljuju, znači ne iz puške nego iz nekog topa, ispaljuju običnu plastiku, najobičnu plastiku, u metal neki, sad dalje aluminijum ili koji metal ne mogu setim. Znači, ne da se napravi rupa koliko je to recimo zrno malo, nego se napravi rupa puno veća u odnosu na to zrno. Jer udarac je toliko jak da dolazi do zagrevanja. I ta plastika proleti. Znači, napravi rupu kao da je mala bomba bila u pitanju, bum, kako prođe. Znači, toliko zagreje, tolika destrukcija, ali to kad vidiš, onda ti je malo jasnije. To je stvar broj 1. Ajde, završimo tu temu, a pirite posle. Stvar broj 2. Zašto ne bi meteori mogli da dolaze iz pravca Zemlje? Zemlja ima 13.000 km dijametar, mesec 3 i nalaze se na 30 udaljenosti dijametra Zemlje. Znači, to je kao kad stavite jedan fudbal od 25 santima i 30 puta 25, tamo na 6-7 metara stavite, znači još jednu 4 puta manju loptu. Zašto pored, znači sad nešto dolazi od iza fudbala i udara u tu loptu, što ne bi? Nešto će sigurno udarati u loptu, znači možete biti iza lopte i gađate sa strelom ili bacate kamenje. Znači taj fudbal ne može zaštititi neku manju loptu jer je mali jednostavno. Znači zemlja je mala da bi zaštitila mesec, nisu oni blizu, znači nisu blizu jedan pored drugog pa da ga ona štiti. Mnogo je to daleko. Znači nije ni to toliko čudno što imate kratere s ove strane. Eto, toliko. Znači u principu, bez obzira da li deo ljudske populacije i pitanje koliko su oni isto ljudi koji mi to sad otvorili bi neku novu temu, kako se zove, je prinuđen da sam rešava svoje probleme. Znači, po meni ovom pričom smo došli do zaključka da znači, mi sami ljudi moramo da razmišljamo o tako nekim tim potencijalnim stvarima.
naravno, ali samo onim koji ima smisla uopšte rešavati, probati naći neko rešenje, dok za neke stvari, kažem, koje bi bile toliko katastrofalne, tu nema druge nego pomiriti se sa potencijalnom sudbinom. Tako da, eto, ja bi tako nešto pričao, pošto smo pričali o ovoj stvari danas, tako da kažem, o potencijalnim katastrofama i da li postoje te neke ciklične katastrofe koje se dešavaju na samoj zemlji u nekom periodu, ne znam, od desetine hiljada godina. Ili ovako, ako je nešto potencijalno moguće, znači da nešto doleti, preleti i tako dalje, koje nije direktno ciklično, ali potencijalno je to kao potencijalna mogućnost. Ja u to čisto sumnjam, jer bez obzira koliko zemlja dugo postoji, da je tako nešto bilo moguće u prošlosti, koje se proteže verovatno milionima, ako ne i milijardama godina, to bi se već desilo. Tako da mi ne bi danas ni bili tu da pričamo o toj temi. Da u ovom našem malom, pogotovo za ljudski život, malom vremenskom periodu, to nešto može se desiti i šansa je toliko mala da je bukvalno zanemariva, pod pretpostavkom da postoji takva šansa. Ali ako je što podelimo na dva, znači da kažemo da je šansa 50-50 da postoji i ne postoji, znači šansa bi bila toliko mala da, kažem, takvim stvarima ne treba kao ljudska civilizacija da se opterećujemo, ali ako postoje ovako neke ciklične promene koje su u stanju da nanesu ogromnu štetu, ali ne totalno da unište i samu zemlju i potencijalni život na zemlji, tu onda već treba probati nalaziti neko rešenje i tako dalje. Ja kažem, uz pretpostavku da odista ti koji vladaju, a je tako da se izrazimo planetom, da znaju te stvari, to mi sasvim ima smisla i onda bi to upravo opravdavalo građenje tih podzemnih gradova. Za druge neke svrhe stvarno ne vidim neki veliki smisao toliko resursa i svega koristiti da bi se to izgradilo. A zašto? Ne verujem da bi to moglo da bude nečija samo neka pusta želja, fantazija ili šta već. Ja možemo i da napomenemo još i ovo, da, pošto nismo puno pričali o tim vanzemaljcima i tako dalje, da ako se to odista dešava, pa da ste vi toliko neka napredna vanzemaljska, ajde da kažemo, civilizacija, pa da li bi onda gradili nešto na površini? Ne. Nego ako znate da se, ne znam, u periodu svakih 10, 20, 30 hiljada godina dešava nešto, se gradili bi onda nešto u unutrašnjosti te planete, da ne morate svakih 10, 20 hiljada godina da se izmeštate tamo vam. Eto, to je neki moj zaključak apropo teme. Lako noć svima, prijatno.